Pozdrav svima ljudi, dobrodošli na kanal Mire Original. Danas sam odlučio da snimimo klip, kakav nemam pojma, ali napravio sam account, sada sam ime Cox. Pa ćemo vidjeti malo da se sprdamo, da trolamo nekoga, vidjet ćemo nešto da radimo. Zanimljivo, tu sam ja na TeamSpeaku sa adminima da ne bi provalili. Svaki put kad snimam. Mire, brate, kaži. Tražiš ti neki post dolu zahtjev za razgovor sa adminima? Kaži mu da ne mogu sad. Poslat ćemo im na pitaj. Sad ćemo vidimo koliko ćemo čekati da mi odgovara na lop. To idemo u sam fjer. Ultra. Poštovani Bingo. Port Los Santos. Spa. Port vozilo. Ne posljedan vozilo. What the fuck? Ništa, rent. Aha, VIP skin, to vredi u kurac, ovo sam zvorao. Uzet ćemo... Miki, može, im se javimo. Na gadget, what the fuck misliš? Eto, još jedan primjer kako niko neće da se javi novom igraču. Dobro, ne poznaju. I ajmo gotovo, 122. Evo ga Laki Pavlović. Pozdrav za Laki Pavlovića. Pozdrav za Rolexa, za Guccija. Gucci, Prada, Diabla, Stefan Thompson igra, bret. Evo ga debeli Laki Pavlović. Ćemo vas prodavu njega. Gledo. Sam ti klipove. Odvratni su. I ti si. Hvala. Hvala mi za lajke. Nemo da mi zameriš, brate. Da vidimo da li će nas pozdraviti u klipu. Sad nas kolira. Laki. Mi se ne sviđaju. Sma. Šta sma? Oće mi kažu smaraš. A ne, organizacija, sam. Ajde, Laki. Šta da mu napišem baš? Zaveži, Laki. Ili da rpamo. Zaveži. Laki, malo već. Laki. Derbe odvezuj. Preseče ga ova, dobro, ne može da ga pusti. Sad ćemo da ga... Vidi, ubiće me! Jemo, jebem ti! Ne mogu ga bi... Laki Pavlović se sveza. Bravo, Laki. Bravo, brat. Aplauz za tebe. Aplauz. Zavio sam, bret. Nisam se ovo nadao da te me Laki. Ne tuci me, kakaši, to! Odi, imamo sad.
Odi vam. Se. Vidi majmuna, vidi majmuna, skloni se, jebem u sumpar, u pičku. Pusti me da sednem, sedaj vam ovaki. Do kurca. User joined your channel. Mire. Kaže. Šta bi od onog? Može, nije problem, može. Ajde, dobro. Mislim da znam koga da pitam, pošto rekao mi je kao da bude neka šestica, pa da... Bić, kad si rekao? Pa, utorak negde, pre šest. Može, nije tu, nije problem. Maši. Jes kurac. Ja. Nisi repo imam slike. Okači. U sobi. Ja, lajki kraljino, brate. Pusti 6-1-1. Sad ćemo ovog, ovdje imamo mače. Zaveži 2-2-2. Moram čekati. What the fuck, neću da čekamo. On me malo prije rekao Maxi sa... Pitaj. Admin. Spavljaš i kapsaš. Žlaba, ide žlaba. Šta sam uključio? Ha. Ode mi Laki Pavlović, nema veća. Pošto nije okej. Bravo Maxi. Veliki pozdrav za Maxi sam. Koga da sprdamo dalje. Sanja sam. Bravo Sanja. Veliki pozdrav za Sanju. Fox Gennardo. Idemo do 499. Strale Smith. Auti su na plaži, neću. Gotovo. Fox Gala. Evo i mi da se pozdravimo za YouTube. Bravo, bravo, bravo doktore. Bravo, kralju. Žurio je. Veliki pozdrav za Fox Gallarda, Gallardo, Gallarda. Niko neće se javi, nabijem vas na kurac. Desi, Bogzi. Koja si parabotat? Metan je pripadnik. Jebem li ga usta, ga jebem. E sad će da me ganja, sad sam se sjebao. Tu je vjerovat. Sve je bio tu. Alo, glavanja, pajseru, konju, some, indijancu. Nije tu. Amore, marš! Veliki pozdrav za Marko Novakov. Veliki pozdrav.
Beži, beži, beži! Beži, beži! Beži, beži! Beži, jebem u semenku, u pičku. E, sjebat ćemo. Sjebat ćemo, jebem u semenku. Pa gas, Marko, boga, mazo! Bok mi! Ovaj te delay je dolu, znate, zarabu, zarabu. Kratko sam ušao. Ok, bro. Ovaj mene jebe. Marko, mene jebe! Pusti ručnu! Pusti ručnu, čoveče! Marko, ma, jo. Dobre, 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 to. Ma ti tražni vante od leva, joj laki jebat će te u dupe. Za ovo, da znaš. Pardon, aj sam da ne dađe onog ovoga. Vidi ga jebo od sliku svoju. Dođi kurva. Sad će kurva da ti, joj kako će, kako bi ga izrokao sad. Koristi. Dobro. Ne može. Kad dođe ovaj, kaži mu samo da mi se javi, Srki. Javio bi ti se, bok zijal, ne mogu. Ne, ne, ne! Prvi ti semenku, pičku i plemenku, ti jebem. Vidi ovaj, gledaj, Igor, šta si zino? Nisam devojka, nemoj da gledam, pa ti ne možeš da me jebeš i kraj priče. Nema karanja danas, sine, su. A u kakvom lik iznervira, čovječe. I ništa, drugari. To bi bilo to što se tiče ovog klipa, treba sam možda trovo ovoj igrače. Hvala Laki Pavlović, vidimo se u nekom sljedećem klipu. Pozdrav. Mir original. Evo ga, tražiš da se gota! Evo mi napisao lik. Daj mi novac. Kaže, dao sam drugu account, ja bih trkao kompa da me ne izbrišimo. Nećeš da nego šta share account. Sad. Sada imaš dokud, možeš nekako nešta? Ubi ga, ubi ga! Ubi ga jebe, nisam se to fuskio. Ja ga stavio na bolj pustu, zašto je dobro. Tako je bre, lezi dole lova. Ne, izađe se sam. Jebe mi ti poreklo, pičku, i semenku, i plemenku. Ništa drugari, to je bilo to što se tiče ovog klipa. Znači ovo je sranje, ovo je govno, ovo je krš od kompjutera, neću ovako da igram. Ne mogu ovako da snimam, ne mogu ovako ništa da radim. Evo, kreš, znao se. Ništa drugari, do sljedećeg klipa uživajte. A ne, počeo sam kao Pavle, 23 Pavle, veliki pozdrav njega. Do sljedećeg klipa, pozdrav. Šalim se, vidim, mire, vidimo se.